Šok, pevačica Marija Šerifović urlala je nasred ulice u Beogradu dok je udarala i sve snage rukom u svoj automobil. Na društvenim mrežama pojavio se skandalozan snimak na kojem se vidi kako se dere dok je auto zaustavila nasred ulice. Zatim, izgovarajući masne psovke, približava se kolima i udara pesnicom u ista. Iznervirana Marija onda ulazi u automobil i dere se toliko glasno se čuje čak i u zgradi iznad koja je parkirana. Odgovori mi, vrištala je Marija dok je sve vreme smirivala jedna ženska osoba. Iako se mrežama šire razne teorije zavere, u čemu je zapravo reč, Marija opisala ovu situaciju. Iako nikoga ne treba da se tiče, primila sam jednu privatnu lošu informaciju. Jedino kome treba da se izvinim jeste mom automobilu i ukoliko sam nekoga probudila, rekla je pevačica.